Decenija akcije za bezbednost saobraćaja na putevima ima za cilj da se stabilizuje i smanji nivo smrtnosti u saobraćaju porastom aktivnosti koje se sprovode na nacionalnom, regionalnom i globalnom nivou. U okviru ove akcije organizuje se i 11. međunarodna konferencija bezbednost saobraćaja u lokalnoj zajednici, koja je u vrnjačkom hotelu Zvezda okupila oko 400 učesnika iz Srbije i inostranstva, predstavnike lokalnih zajednica, obrazovne institucije, predstavnike kompanija koje se bave nekim segmentom bezbednosti u saobraćaju, predstavnike Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, predstavnike javnih preduzeća i državnih ustanova. Cilj skupa je da doprinese radu istraživača, odnosno da se razmene znanja i iskustva u oblasti unapređenja bezbednosti saobraćaja, a posebno onih koja su značajna za jedinice lokalne samouprave. Organizator skupa je grad Kraljevo, odnosno Savet za bezbednost saobraćaja grada Kraljeva, koji je na osnovu kvalitetne saradnje i prijateljskih veza ulogu domaćina podelio sa opštinom Vrnjačka Banja, pa je tako skup danas otvorio Tomislav Ilić, gradonačelnik Kraljeva, naglasivši da je Savet za bezbednost saobraćaja među najznačajnijim u ovoj lokalnoj zajednici, a da se posle konferencije očekuje i donošenje lokalnog akcionog plana za bezbednost saobraćaja. Ispred opštine Vrnjačka Banja prisutno je pozdravio Ivan Đatić, pomoćnik predsjednika koji je učesnicima konferencije poželeo srećan rad, ali i dovoljno slobodnog vremena da upoznaju Vrnjačku Banju, da uživaju i da požele da nam se vrate. Mene raduje što mogu da istaknem da zaista u prethodnih 11 godina ova konferencija je uspjela najprije da se održi, da se učvrsti i svih ovih 11 godina da napreduje. Svake godine je ponešto dodato. Ove godine mi očekujemo da ćemo imati preko 400 učesnika ovdje u Vrnjačkoj Banji iz cijelog regiona, odnosno iz drugih zemalja, kad kažem drugih mislim na Rusiju, na Englesku, Nemačku, ali svih zemalja bivše Jugoslavije. Šta je to što želimo ove godine kao novinu? Pa dve su možda ključne stvari. Prvo jeste da umjesto tradicionalnog praćenja samo poginulih, koji predstavlja post festum jednu meru, prilično nehumanu i moram reći lošu. Pokušat ćemo da promovišemo jedan drugačiji preventivni pogled, da se prate takozvani indikatori bezbednost saobraćaja, odnosno pokazatelji našeg stanja, naših performansi sistema, ne bili podržali lokalnu samoupravu da još više radi na kreiranju i napređenju svog sistema bezbednosti saobraćaja. Sa druge strane, s obzirom da je Srbija donijela nacionalnu strategiju bezbednosti saobraćaja, mi ćemo ove godine promovisati tu strategiju, ali i promovisati potrebu da se radi i dostižu ciljevi koji su definisani tom strategijom. Mi svake godine ne propustimo priliku da pohvalimo najbolje opštine, najbolje gradove, ali i najbolje institucije i pojedince, posebno najbolje studente koji rade i oni predstavljaju našu budućnost u oblasti bezbednosti saobraćaja. I svakako nećemo ni ove godine propustiti da kritikujemo one koji ne rade ili ne rade dovoljno. Nažalost, nama je uvek prvi na meti kritike javni sektor. Ne zato što je on možda najlošiji, koliko zato što su najveća očekivanja od javnog sektora. Kad pričamo o našoj kritici, naša kritika se neće odnositi na pojedinačnog vozača, ali će se odnositi na kreatore sistema, odnosit će se na one koji donose odluke, odnosit će se na nosioce vlasti i tako dalje. Pomenuli ste i sami veliki broj mladih u, da kažem, vašim redovima, odnosno veliki broj studenta potpisat će naučne radove, njih 150 koji će biti ovde izloženi. Da li to znači da stižu nove ideje, stiže sveža krv i da možemo da se oslonimo na njih, da će biti nešto značajno promenjeno i u Srbiji? Ja sam ubeđen da je to jedan od najznačajnijih aspekata ove konferencije. Naime, mi smo uspjeli da pokrenemo ne samo studente sa Saobraćajnog fakulteta u Beogradu, gdje imamo poseban smer bezbednost drumskog saobraćaja, nego i studente širom regiona koji na bilo koji način žele i hoće da učestvuju u istraživanju u oblasti bezbednosti saobraćaja. Prva iskustva pokazuju da studenti koji su ovdje se promovisali i predstavili kao najbolji, oni su vrlo brzo zauzeli odlične pozicije i daju odlične rezultate u praksi. Grad Kraljevo je do sada 2 puta dobio priznanje najaktivnija opština koja se dodeljuje za najbolje rezultate na polju bezbednosti saobraćaja i upravo ih je to i preporučilo da dobije organizaciju ove 11. međunarodne konferencije. Na ovoj konferenciji mi pomno pratimo šta rade lokalne samouprave, a posebno da li
i kako realizuju godišnje programe bezbednosti saobraćaja. I eto, sticajem okolnosti, Kraljevo zaista jeste jedna od lokalnih samouprava koja je među prvima prepoznala odredbe novog zakona o bezbednosti saobraćaja i počela dosledno da ga sprovodi i prepoznala značajne krilatice misli globalno, ali radi lokalno. Naime, sve aktivnosti se sprovodi na lokalnom nivou. Na lokalnom nivou nekad predstavnici lokalne samouprave kažu, ali mi nemamo ništa, sve se dešava na državnom nivou. To nije tačno. Na lokalu postoji sve. Od porodice, škole, obdaništa, zdravstva, policije, vatrogasne službe, Crvenog krsta. Znači, sve je na lokalu. Na nama je zaista ogroman potencijal da možemo da utičemo na bezbednost saobraćaja, baš na lokalu. Ja, lokal patriotski, moram da pomenem da se i Vrnjačka Banja nekako aktivirala, evo, televizije, sve dok toga da smo obeležili njihove akcije i aktivnosti. Šta kažete na taj račun? Nikako ne bi bilo korektno propusti da kažemo i šta radi Vrnjačka Banja. Vrnjačka Banja je pogotovo zadnjih možda 2 godine, a posebno zadnje godine, izuzetnu pažnju posvetila bezbednost saobraćaja. Moram reći da je pre toga bila predmet kritike, kao što mi kritikujemo i sve druge lokalne samouprave koji nenamenski troše novac ili ne rade. Moram reći da sadašnja garnitura Saveta za bezbednost saobraćaja radi to stručno i pokušava da se izbori za jedan savremeni, bolji koncept unapređenja bezbednosti saobraćaja na lokalu. I mislim da će oni uspeti, ja im i čestitam i želim veći uspeh u budućnosti.